Za tekuću godinu, znači, očekuje se negde oko 55 miliona prihoda i 26 miliona rashoda. Da, dobro. To je ovo, razgovarali smo o ovom tehničkom delu. Sad, ono što je najvažnije, što vas karakteriše, fascinirali ste me cifrom koliko 12 investicionih programa koji su sprovedeni. E, ajmo sad o njima da pričamo. Najvažniji selekcija, sekundarna selekcija otpada na samoj deponiji. To su ti projekti, da, dobro. To je projekat koji je pokrenut, koji je tenderski sproveden, koji je bio jako škakljiv, kad moram da kažem. I odmah cifre, da su, sve, zaokružite mi tu informaciju celu. Konkretno, mislim da je dobila, mislim, znam da je dobila firma Bank Pro, inače to srpska znamo, firma, da, koja je dobila u ukupnom iznosu sa PDV-om oko 21 milion. To je, znači, oprema za za sekundarnu selekciju. Dobro. Sada je na redu izgradnja hale za sve. Dobro. To. Mi smo pre neki dan raspisali, a juče se pojavilo inače na portalu javnih nabavki, ujedno i na našem sajtu deponije, koji možete da pogledate u svakom trenutku, jer smo u obavezi da objavimo konkursnu dokumentaciju i na njemu. Ta nabavka će teći, krajem januara biće otvaranje ponuda i krenuće se, nadam se, u realizaciju izgradnje objekta. Nadam se da ćemo do tada i tehnički, kad kažem tehnički, jer mislim da su u pitanju tehnički problemi, rešiti sa opštinom Pirot oko onog formalnog prenosa prava korišćenja na zemljište, jer je vlasništvo Republike Srbije. Pravo korišćenja je bilo pod opštinom Pirot, obzirom da je ona radila eksproprijaciju u procesu izgradnje i da sada jedan dokument treba samo da to pravo korišćenja prenese. Da, ja sam da brzo stići. Pa ja mislim da to nije ništa što je, da kažem, da, suštinskog problema, već jednostavno tehničkog. Ta investicija zajedno, oprema i objekat? Oko 350.000 evra. 350.000 evra, kako se finansira? I sobstvenih sredstava iz dobiti iz prošle godine. Ono što ću se odmah nadovezati, dobiti iz ove godine predviđa već nadgradnju celog ovog sistema. Razlika ovo 55-26. Tako je, dobro, nadgradnju ovog sistema. Da posjetimo, prošle godine ste imali 40, koliko? 40 miliona. Ja mislim da će ove godine, ako se ne varam, konačna cifra biti negde oko 31 milion dobiti. Dobro. Ono što možemo da primetimo, to je da su sami troškovi na deponi uvećani u odnosu na predviđene za samo nekih 1,5% otprilike, što je jako dobro. Obzirom, i to se javilo u periodu obilnih padavina i kiša, kada smo morali da intervenišemo vanredno, da kažem, i čišćenje onih kanala koji provode bujične vode ispod i iznad deponije i tako dalje. Ali mislim da smo se jako dobro ponašali u skladu sa predviđenim i da je to i doprinelo da se ponovo vidi jedna dobit na deponiji. Od ovih investicija značajnijih, 12, koliko ste rekli, izdvojite još neku. Govorimo, još smo u 2014. Još smo u 2014. Znači, pored opreme, radili smo sadnju zaštitnog zelenila. Znači, na deponiji je zasađeno preko 3000 stabala, uglavnom četinarskog rastinja, koje će za neku godinu, nadam se, već biti i daleko vidljivije nego u ovom trenutku. To je u cilju, znači, pre svega zaštite interakcije sa čovekovom sredinom, odnosno i iz ambijentalnog pogleda da lepše deluje sve ono, ali i da zaštitimo eventualnu, da kažem, eto, rasejavanje mogućih zaraza sa deponije. To je neophodno, da. Neophodno. Ono što je tu urađeno, takođe urađen je jedan park ispred samog ulaza u deponiju, koji pored vizualnog onog efekta daje i jedan, da kažem, daje jedan novi šlagvort na sam izgled deponije u ovom trenutku. Koji iznos te investicije? To nije koštalo skupo, ja mislim da je to negde bilo oko 400.000 dinara. Dobro. Izgradnja tog parka u potpunosti i uradili smo protivpožarni put na samoj deponiji, znači sada možemo putem jednim, doduše ne asfaltiranim, ali vrlo pristojnim putem, da priđemo maltene svim tačkama. Sve su bili preduslovi, je li tako, koji na neki su morali da se ispune da bismo uopšte mogli da kažem da danas pričamo o nekom dobrom funkcionisanju regionalne deponije.